Da, idem u Bosku na tim koji ima određene probleme s prvođenim igračima i ta reakcija o promeni trenera, to je ono što znamo. Čekam je strener koji nas odlično poznaje, koji je pre neki dan bio ovde i ima i priliku naravno da analizira našu igru, ali ono što za nas važno to je da postane dve odigrane utakmice protiv naših velikog protivnika Crvene zvezde, idemo sa maksimalno mogućom motivacijom na tu utakmicu, da vidimo u kom su oni stanju i sigurno će biti mnogo motivisani sa novim trenerom i posle serije loših rezultata koji su imali zadnje vreme. Svaka utakmica u ligi je važna, znamo to, ćemo krenuti da nastavimo sa dobrom igrom. Zdravstvo mi dokrenje koliko je ekipa i mentalno i fizički ispunjeno posle dva derbija u četiri dana. Pa pričali smo s igračima o tome da moramo nađe energiju, da malo nađe motivaciju. Brzo se zaboravlja sve i kad se pobeđuje i kad se gubi, odnosi se na protivniku. Zdravstvena situacija je sigurno, naravno, Kevin Panter i Politika neće biti s nama i to je ista ekipa kao zadnji utakmicu kod tih zvezda. Što ste možda prisetili prošlogodišnje utakmice kod tih Baskonije u Vitoriji? Kao nekako upozorenje ili... Ne, ba nije, ne moram, mi smo imali dobru tu utakmicu i na kraju smo izgubili kako smo ušli u prožetak na način kako smo ušli. Ovo je zaboravljena priča, davno je to bilo. Koncentracija je na ovo što je sad Baskonija, imaju neki nove igrače, imaju neki koji su zadržali prošle godine. Znamo načine koje igraju. Naravno da novi trener uvijek toga donosi nešto novo, tako ćemo vidjeti kako ćemo izgledati na toj utakmici, ali imamo važnije kako ćemo mi izgledati.